Brate, kako se ne veli? Ja nisam kao što sam varao i krao. Ma ne mogu! Izađem ja iz tvorza, smor. Sam ja baš strogo vaspitan, ali sam, što se kaže, divlje rođen. Gde si Irma, stari lafe, poješ od žirafe? Ja bi tebi sad otvorio tintaru da nisam ovdje. Pa možeš da probaš, prijatelju. Mnogi su probali pa su debeli kraj izvukli. Gubi se! Gubi se! Stop, odvratno. Sve je u redu, petak je u sredu. To bi bio palio? Pa mora se napi. Ja još malo do groja. Može, evo cigare. Ona, hvala, ljubim je tu. A, do jaja si. Tako bi ti zakrepio. Skinut ćeš mi karmu. Tiži me se. Jo, kretena. Dobro, stani polako.